Hej, dan posle sutra. Ko živ, ko mrtav, svaki dan nešto novo. A u prošloj pomisli, dan posle sutra, gle, neke stvari su se i desile. Ali ja ću početi, da li je to vic ili nije vic? Znaš ono, kad čitaš novine, pa kada pređeš na zadnje stranice sa prednjih i onda kažeš da vidimo ko neće da čita novine. Jer tu su čitilje, stranice i stranice, sve više i više, Boga mi, vidiš bol, vidiš pomen, vidiš nekoga koga ne očekuješ da izvineš moje godište. Pogledaš ko se oprašta sa kim, o mrtvim, jeli, sve najbolje. A onda vidiš da je neki govnar ili govnarka zveknula. I u trenutku ti je drago. Znaš ono, đubre zveknulo, jeste, ima i on, da kažeš, neku rodbinu, opraštaju se sa velikim čovekom u njihovom životu. A svi znamo da je to jedno đubre, brate. I danas mi kažu, umrla Mira Marković. Što se kaže, pokoj joj duša, se tako kaže. I danas ću puno da vrtim tu reč duša, znaš. Ali šta, puno smo ljudi ispratili, spoznavši da su se upokojili. Jednom prilikom nisam mogao da verujem, jedan čovjek, fin čovjek, ne mogu mu setim ime da me ubiješ sada, sa televizije, umeren komentator, bavio se tim nekim političkim emisijama do kraja svog života. Samo jedan put ode. Ne mogu mu setim ime. Ali znam jednu dušu, jednu ženu. Njoj ime zna. Žena sa ovolikim udima u ovoj pičkastoj državi do kraja se borila protiv korupcije. Otišla na onaj svet sa puno optimizma. Alal je vera. To je duša. Zvala se Verica, ako ste zaboravili. Alal vera Verice. A vi trebali bi da znate njeno ime, ako znate ime Mire Marković. Ali da se vratimo o ono što se kaže o pokojnicima, sve najbolje. Ja se pitam, zašto? Zar to nije pravi trenutak da se napiše da je bio pijanac, ženskaroš, sebičnjaković? Da se kuća, ono što se kaže, konačno provetrila, bre. To bi bio pravi pomen. Jer glupo je da u tvojim mračnim mislima ostane taj istiniti pomen koji nisi stavio na papir ili spomenik. Ne bi da zadržim u svojoj, da kažeš, pristojnoj duši. Gde će mi duša? Ali ovde leži smrad od političara koji je lago i sebe i narod i zavio budućnost u crno. To bi ja na neki način, ono što se kaže, rekao. Napravio je dil sa đavolom. Drug mu bio Arapin, ambasadori drugih država koji su nas bombardovali, a sebe je dizao u nebesa, a evo sad leži u ilovači i mi sad treba da kažemo nešto dobro njemu. Pa cijel njegov politički život smo ga kleli, kunuli, dok su mu se drugi šlihtali. Bio je politički pokojnik onog trenutka kada je izabran. A sada kada je stvarno mrtav, treba kaže nešto dobro. Svašta. Svašta bi mu ja napisao u čitulji. A ko to više? Pa čita, bre. Sad su bitni ovi blogovi i tako da. Ali ajde, umrla je Mira Marković. Žena koja meni ništa lično, niti znači, niti mi ne znači. E sad, da li njen muž išto uradio da bi ga dizali u ta đavola nebesa? Evo, sad mu Mira šalje Miru u nebesa, pa mogu tamo jedno drugom da izduvaju. Jer verovatno je to radila kada je bio fokus na narodima koji su se zakrvili, koje je on posvađao, da je on taj namet nametnuo kao čovjek koji je dužan da ga brani, ne da zavadi, kao što sad ovaj magarac to čini. Ali njemu ću, ajde, malo kasnije. Govorimo o Mirjani, koja je podjednako mnogo zla počinila, a nije odgovarala ni za jedno svoje zlo. O tome sam ranije pričao. Nikada nećemo saznati. Moguće je da ima dokaza, ali dovoljno je zdravog razuma, bre. A znamo da se đubre izvuklo. To su te vrste žena koje nose pantalone, koje krešu svoje papučiće,
a donose ključne odluke, a za to i da se i ne zna. Ali ovo je moje poeziji, moje misli, dan posle sutra. Evo vidiš šta se desilo dan posle sutra. Ja bih da vas pitam, da li može duša da se prenese na druge? Ono kao ti umreš pa se ponovo rodiš, ono reinkarnacija. Da li duša može da se kupi, ono da ponese sa sobom za svaki slučaj? Ja uzmem neku drugu dušu, za mene bolju, evo vidi kakva zla priča o mrtvim ljudima. Mnogo puta se vidim u ogledalu i kažem, e bre, pilot, mogu bi da budeš malo bolji, de će ti duša? I sad ima ta priča, bio neki Amer dao oglas da kupuje dušu za $50. Stavio oglas, neki ateista, znaš, koji ne vere i kaže da vidi da li će neko da se javi. I stavi ona eBay, ono kao licitiranje, i javi se čovjek i pošto se niko drugi nije javio, a ovo je bio najbolji deal, oni naprave ugovor. Ovaj proda svoju dušu za $50. A? Kako se vi ovdje... Svašta. Za koliko bi vi prodali vašu? E, znamo da bubreg ima svoju cenu. Uvijek se nadaš da ovaj drugi neće da zariba, a ovaj, kao, znaš, ono, da kažeš. Ali druga je stvar za dušu. Koliko mi duša imamo u sebi? Kažu jedno. I sad treba da prodaš dušu. Sad, kome prodaješ ti tu dušu? Đavolu, taj što je došao po dušu. Šta ako je moja duša kod mene samo na leasing i kad odem gore, ovaj kaže, dečko, razduži se. Ja kažem, pa još sam mislio to moje, što nisam znao da je to u Švajcarcima ili da treba da vratim kad dođem ovdje. Stvarno? Gde će mi duša, šta ja mislim sve, mislim se. A gde će duša ovom našem magarcu da kupuje svim ovim ljudima dušu za sendvič, za laž? Gde će njemu duša? A? Kad je svim tim ljudima sve uzeo i sad im i dušu uzeo. Kako je to teško. Ali, ajde malo još dok mi vetri, dok mi čista ova zdrava logika. Ovaj ateista smatra da duh ili duša ne postoji. Deal se desio, ček se keširo i oficijalno duša je sada, jeli šta, po tom ugovoru, vlasništvo ovog što misli da može nešto sa tom dušom kada ovaj izvekne. E, tu imam problem ja i sa ovim vernikom i sa ovim kretenom. Šta će on sa dušom? Nešto on veruje u duh duše. On je hteo da dokaže da duh postoji tako što je kupio dušu od čoveka za 50 baka. I kako je on to dokazao? Ovdje u Srbiji, zamisli koliko bi mogao da kupiš za 50 baka sendviča, koliko je to duša. A? Ali ovo je preuzeo vlasništvo čoveka. Ugovor je sad tu jedina opipljiva vrednost. Jer mi dušu još nismo provalili kako da je opipao. Možeš kao da je vidiš, da osjetiš, ali da pipneš. Čovjek koji veruje u Boga i kupio tuđu dušu. Sad je on odgovorno lice za tu dušu. Ako je ovaj prodao svoju dušu, to znači da on više nema nikakve odgovornosti za svoju dušu. I da li ovaj kupac na ovom svetu mora da se brine o kupljenoj duši? I kad znamo da sve nekretnine se ne nose na onaj svet, je li to važi za dušu ili ne? Pazi, ovaj magarac je dao dobru lovu tamo onome popuju. Da za svoju dušu ili zašto je kupio, kupio neke duše. Mislim, puno duša on ima i puno, on je veliki nosilac sudbina tih ljudi koji su prodali svoju dušu za sendvič. Samo je ostalo pitanje da vidimo koliko ono što se kaže njegov rok trajanja. Je li ima đavo ono što se kaže da mu istekne njegova duša, brate? Šta je to danas? Novac što ne može da kupi, evo teba. Sećate onog filma kada je Robert Redford kupio cupi u Vegasu za milionče? Za noć. Aj, sestra, sa mnom na brod, imam helikopter. Ovaj jedan muž ostao u Vegasu, tamo u hotelu,
da li da ga baci ili da se baci u nesvest, nije bitno, dok ovaj miliončar razbio domaćicu, brate, pošteno. Tako je bilo u filmu. Robert Redford je Robert Redford. I sve je to deo životnog biznisa. Sad mislim da otvorim neku kompaniju za izvini. Znate kakav smo narod, ono što se kaže. Evo ja sad ne bi se nikom izvinuo za ovo što sam ja sve rekao, kapirate. Ali ja bi otvorio kompaniju da se u vaše ime izvinem za svo zlo koje neko ili ste vi uradili. Normalno za kintu. Mislim, ja sam tu, kako ti kažem, dosta ono principijelan. Ne bi ja radio za džabe. I zamislite koliko bi para mogu da nakupim da se izvinim za svo zlo oko nas. Strašna šljaka, majke. Još ako bi samo ja držao taj posao, ko kum, znaš koliko bi mogao duša da kupim? E, a sad ako me pitate, a gde će meni duša, šta sam ja radio sa mojom dušom? Pa ja sam moju dušu dao gratis đavolu. Zašto? Pa zato što ću tamo da sretnem Vučića đavola. I onda ćemo budemo možda jedan na jedan, da mi odigramo šah. Da uradimo tu neku malu rokadu, predračun za sendviče i duše ljude koje on sa sobom u zlo odveo. Ali ajde, ako sam se već deklarisao kao đavo, uradit ću dobru stvar. Ja ću da odbranim Sergeja, koga ljudi napadaju da mu smrdi iz usta. Možda mu mama nije prala usta sa punicom kao drugoj deci kad kaže, kad opsuje. Ali ja znam da mu više usta ne smrde jer izbacio sve psovke onima koji to i zaslužuju. Joj, dan posle sutra. Se vidimo dan posle sutra, pa ono što se kaže, šta nam Bog da. Dok po zemlji svašta rade, na TV-u limunade, bolji život, srećni ljudi, zato i ti srećan budi. Kupim novine, sveže izdanje, kad ono opet isto sranje, napadi ne jenjavaju, jedni druge skenjavaju. Ali ko to tamo peva, leva, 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 do haosa i rasula, sve nas vodi, baba Ljula. Ko to tamo kurcu svira, u toku je bala pira, predvodi ih sa svitrula, sve to to sa, baba Ljula. Ustaše iz kuće cveća, ali on je čista nula, najjača je baba Jula. Išao sam do Dedinja, tamo ima mnogo svinja, crveno se celo krdo, na Julino seli brdo. Ali ko to tamo peva, leva, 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 do haosa.